ali vi možete da razumete to, da se nije oglasio i dalje pravni fakultet, da se nije oglasio Beogradski univerzitet koji se oglašavao po raznim temama koje ne mogu biti glupe od gluplje. Koji se oglašavao po raznim temama koje ne mogu biti glupe od gluplje. Juče sam imala sednicu saveta za rast bruto domaćeg proizvoda i onda komisiju za kapitalne investicije. I verujte, toliko su dobri ti rezultati da sam ja zaista, mislim, po prvi put sam i na to nisam bila srećna koliko su dobri rezultati na tom sastanku, jer nama je rast u prvom kvartalu bio 1,7%, bio je prognoziran pad od 1,2%. U drugom kvartalu smo mi prognozirali rast od 9,2%, imat ćemo sigurno više od 12% rast. To je sve bilo ovo što je bilo prognozirano za naš rast u ovoj godini od 6%. Dakle, on će sada sa velikom sigurnošću, mogu da kažem, biti svakako značajno iznad 6%, ali onda sednete i zapitate se šta to znači za Republiku Srbiju i da li će nama dozvoliti da tako rastemo. Ko je najzaslužniji za taj rast? Aleksandar Vučić. Da li će nama dozvoliti da tako rastemo i da Aleksandar Vučić nastavi da vodi Republiku Srbiju? I to me zaista izuzetno brine, ništa me drugo ne brine. I na putu između toga da Srbija bude slaba i ponovo slaba i nestabilna, na putu ka ostvarenju njihovog cilja stoji zaista u ovom trenutku samo jedan čovjek i to je Aleksandar Vučić. Zar nije lakše od svih pretnji, ucena, pritisaka na Srbiju, svih mahinacija iz polja i iznutra, svih uloženih milijardi da se Aleksandar Vučić sruši, a uložene su milijarde i tek će biti uložene milijarde kako se približavamo izborima, zar nije lakše samo ga fizički ukloniti?